Devojke, danas imamo malo posebnu šminku, sigurno ste već videle slike ovog makeup looka na mom Instagramu, tako da verujem da nije ništa čudno. Sad svi nose ovu euforiju šminku, tako da eto, htjela sam ja da isprobam. I jako mi se sviđa, baš mi je zabavno. Danas ću vam pričati o utjecima, o nekim proizvodima koje sam koristila u prethodnom periodu. Skontala sam da većinu ovih proizvoda nisam pominjala u prethodnim videima, kada sam snimala video na temu favorita, nege lica i ne znam ja više koji su u prethodnim videima. Uglavnom nemam puno proizvoda, imam jednu ovu Sephorinu kesicu, ali nije prepunjena. Tako da ću vam kazati neke svoje utiske i svoje mišljenja o ovim proizvodima. Prva stvar koju imam jeste peeling, odnosno krema peeling za tuširanje. U pitanju je DAV. Ovo je sa narom i shea butterom. I ovo izgleda ovako. Ja sam ovo bukvalno slistila za mjesec dana. Ovo miriše fenomenalno. Ima sitne čestice za peeling. Dakle, jako sitne čestice koje vam jako lijepo ispilinguju kožu, ostave mekanom i nahrane. Nije mi uopšte suva koža posle ovoga, čak i kada ne namažem kremu. Ja ga koristim kad se setim, iskreno to nije uopšte sad nešto redovno, da kažem imam neki ritual da 3 ili 4 puta koristim u nedelju dana peeling, već baš kad se setim, ali recimo ajde, možemo reći jednom u nedelju dana sigurno da ga koristim. Nisam sigurna da li ga ima kod nas i nisam sigurna da li je ovo jedina vrsta. 225 ml ima, trebalo bi da ima kod nas ovoga, tako da pogledajte u DM-u. Sljedeća stvar jeste Garnierova maska za kosu. Ovo je maska koja me je bukvalno oduševila. I rekla sam kad budem pričala o ovoj maski, stavit ću vam pored onu Kerastase koju imam i bukvalno ne mogu da se porede koliko mi je ova bolja od one, a nešto je tipa 5 puta jeftinija. Dakle, ovo je Aloe Vera Hair Food 3-u-1 za normalnu do suvu kosu i ovo koristim i na deci, budući da je 98% ovog proizvoda prirodnog porekla. Dakle, nemate nikakve silikone, sulfate, baš nema nikakvih loših sastojaka u njoj i stvarno je jako dobra i vidi se razlika kada koristim ovu masku. Ono što mi se posebno sviđa jeste što se stvarno jako dugo zadržava miris u kosi, što je kod mene baš veliki problem, jer ja što god da koristim, meni posle pola dana bukvalno se ne oseti ništa, kao da nisam ni prala kosu. Od ovoga mi kosa miriše sigurno 2-3 dana. I to je još jedan plus, zato što ima jako lijep blagi miris. Dalje imam ovaj masažer za lice, ovo naravno nije Foreo. Nisam prosto željela da kupujem četku koja vibrira i koja košta tipa ne znam koliko, 80-50 eura, nebitno. Tako sam naručila ovo s AliExpressa jer sam čula da su devojke jako zadovoljne. Klasika, Kinezi uvijek promijene jedno slovo, tako se ovo ne zove Luna, nego Lina. Ali meni je važno da ona radi posao, dakle, ovdje se uključuje. Sad se ne vidi, ovdje ima ispod plavo svetlo. Imate, dakle, plus i minus da možete da podešavate jačinu vibracije. Nisam je punila uopšte od kada sam je dobila, imam je mjesec dana. I to je to, ovdje ima mali čepić za punjač, može da ide pod vodu, ja je koristim uglavnom samo uveče, ujutru baš redko. I za sad mi se jako sviđa, stvarno sam zadovoljna, cena je bila, ja mislim, oko 7 eura, da se poštarina nije plaćala, tako da eto. Pitali su me neke devojke za link, međutim problem na AliExpressu jeste što vi kada kupite neki proizvod, može da se desi i dešava se često, da on za 2 dana više ne postoji i da ne možete da pronađete link, tako da ja nisam uspjela da pronađem link od ove, baš konkretno ove četke, odnosno masažera, ali ima ih milion na AliExpressu, tako da verujem da su svi isti. Imam još jedan proizvod što se tiče nege i ostalo sve šminka, a to je ovaj spray, odnosno
krema kao serum spray, keratin refill, ovo je Alfa Parf, ima 100 ml. Ja sam ovo kupila u Alfa parfumeriji, tamo uglavnom se i kupujem u Pančevu. I ovo je super mleko koje naprskate na ruku i razmažete po kosti. Ja ovo koristim samo kada se feniram na ravno ili na talosti. Kada puštam svoju kosu kovrđavo, ovo ne koristim. Dakle, odlično mi je za ispravljanje kose, lepo raščešlja, omekšaje i lakše se oblikuje. Tako da, baš sam zadovoljna, mislim da je ovo bilo nekde oko 500 dinara možda. Sad prelazimo na šminku. Imam jednu stvar, odnosno jednog pomoćnika. U pitanju je nova četka. Htjela sam da probam Fenty Beauty, četku za tečni puder. Međutim, čula sam svakakva mišljenja. I drugarica koja baš dosta se bavi šminkom mi je rekla da su njene četke dosta tvrde i da nisu onako baš lagane za rad, što ne znam da li je to do osobe ili do čega je. Uglavnom, eto, odlučila sam se da ipak ne uzmem Fenty, nego sam uzela Sephora Pro 47, koja je naravno prljiva jer sam je sada koristila. Uglavnom, s jedne strane vam je ovako kao da su stepenasto ošišane dlake, a s druge strane je ravna. Tako da jako lijepo prilegne na lice i baš se lijepo nanosi puder. Ja razvlačim puder po licu sa njom ili utapkavam, zavisno od teksture pudera koju koristim. Ali jako mi se sviđa, koristim jedno 10 dana i stvarno sam baš oduševljena. Ja mislim da ću uzeti još neku iz ove Sephora Pro kolekcije. Dalje neke nove stvari koje imam, ovo nije nova stvar, ali ovim sam stvarno oduševljena. Ja kada treba da dobijem, izlaze mi čudesa po licu, tako da uvek koristim nešto za bubuljice. I ovo sam sad promućkala, a ne treba se promućka. U pitanju Mario Badescu, pominjala sam ovo u prethodnom videu o nezi lica. Drying lotion se zove, dakle onaj dvofazni losijan koji močite četkicu ili štapić za uši i nanesete na problem. Sviđa mi se zato što na nekim sitnim guljicama mi se desilo da mi do ujutra stvarno nestanu, a na nekim se desilo da ih stvarno baš lijepo isuši, da me ne bole, da prosto nisu toliko upaljene, tako da mislim da ovo stvarno radi svoj posao. Uzela sam jedan mali set od Milk make-upa, jer sam htjela da probam nešto, pošto ništa nisam probala, čula sam baš dosta pohvala za ovaj brand, dakle Milk je u pitanju. I u ovom setu su bile ove tri stvari, dakle primer, dečno, odnosno kremasto rumenilo i maskara. Kreću prvo od primera, dakle ovo je onaj Cooling Water se zove. Jako je mali, mislim da ima tipa 6 grama. I ovo treba da nanesete pre pudera. Ne osjećam da nešto hladi, ali stvarno je prijatan na koži, to mogu da kažem. Ali mislim da ne bih kupila ovaj proizvod u velikoj ambalaži, tako da ok, ali više spektakularno. Ali ovo mi se već mnogo više sviđa. Ovo je rumenilo, kremasto, također 6 grama, u nijansi Berg ili kako god. Može i na usne da se nanosi. Nijansa je jako lijepa, neka prljavo roze, breskva, jako lijepo miriše, neki voćni miris. Lijepo se blenda jako i baš prirodno deluje, znači daje sjaj licu. Bukvalno ovo kad stavite izgleda kada ste se zarumenili, uopšte nije onako veštačko rumenilo i nijansa je prelepa, tako da ovo mi se sviđa jako. Što se tiče maskare, maskara mi je okej, ali nisam sad pala u nesvest. Četkica je obična, što mi se sviđa jer nešto sam se zasitila onih silikonskih, tako da mi je četkica dobra, maskara ko maskara je dobra, ne mogu da kažem da je loša, ali ne mogu sad ni da kažem da mi je najbolji koju sam probala. Dalje, verovali li ne, ovo je prvi put da koristim Pro Longwear Paint Pot od MAC-a, nijansa je Soft Ochre i probala sam ga svega jednom, što mi je bilo dovoljno da vidim da li mi kao baza odgovara ili ne odgovara. I super mi je što ima prekretnu moć, što vam pokrije koliko imate neke blage
pigmentaciji u smislu da vam se vide vene, da imate crvenilo po kapku, to će vam sigurno pokriti i onako blago je lepljiv, tako da senke jako lepo ležu na njega. Tako da to mi je super. E sad, imam jedan još novi brand koji sam htjela da probam, u pitanju je INK, odnosno Incredible Makeup. Ovo je gel highlighter. Ova kozmetika je, u stvari vidim sad većina da je pravljena na Tajvanu. Da, na Tajvanu. Njase Cosmic Blur. I ovo je ludilo. Dakle, beli highlighter koji se presijava na plavo, na ljubičasto, na ne znam. Da li ćete moći da vidite. Evo ga. Samo sekund. Evo ga. Prelep je, stvarno je prelep. Mislim da ću ga isprobati kao toper preko neke senke. Za lice nisam sigurna koliko mi je baš sada da mogu da idem ovako s plavim highlighterom, ali stvarno za ovako neko igranje kao što ovo danas je odličan. Sljedeća stvar od njih također jeste All Eyes on Me. Ovo je highlighter za oči. Nijansa je Own the Room. Ovo sam probala. Ovo imam ispod, sad ne znam koliko će moći se vidjeti, ispod ove roze sjajne. Ovo mi je kao vaza bila danas. Ovo je tako lepa nijansa, neka potpuno neodređena. U tubici izgleda ljubičasto, čak roze, što možete vidjeti dok izgleda ljubičasto. Kad se razmaže, deluje potpuno plavo. Pigmentacija je stvarno vrhunska, jako se lepo blenda, brzo se suši, tako da može se koristiti samostalno kao senka. I prelep je, stvarno prelep. To je nešto ljubičasto, plavo, rozo, neki miks. Dalje, što se tiče lica, imam dva tečna proizvoda. Prva stvar jeste Maybelline Dream Urban Cover. Full Cover Lightweight Protective Makeup. Ovo je za mene novi puder od Maybellina. Ima SPF 50, Anti-Pollution. Moja nijansa je 100 Warm Ivory i svetla mi je. Da li moguće da imate neka nijansa svetla? Uzela sam ovaj da probam zato što sam našla u svojoj fioci moj omiljeni Bourjois Healthy Mix, ali mi jako dugo već stoji i vidi se već da je počne sa razdvaja i bacit ću ga, nije mi više za upotrebu. Tako da nisam htjela one skupe proizvode da koristim na svakodnevnom nivou, sad da nemam potrebu ni da se šminkam svakog dana. Ali prosto ne koristim te bolje proizvode svakodnevno, odnosno svaki put kad se šminkam, tako da sam eto htjela neki malo pristupačniji proizvod da isprobam. I super mi je za sad, stvarno mi se sviđa, ima lijepu pokrivnu moć, nije težak na licu, ne zateže me, mislila sam da će biti, pošto je full coverage, odnosno piše to na njemu, ali ja mislim da nije ipak full coverage. Mislila sam da će mi biti onako baš težak, da će mi smetati, ali uopšte nije. Ja sam ga mešala sa Too Faced Just Peachy i odlično mi se pokazala ta kombinacija, tako da stvarno sam zadovoljna ovim proizvodom za sada. Nova stvar koju sam uzela jeste Fit Me korektor, ovo je za mene nova nijansa 06. Koristim uvek desetku i peticu i te dve meša. Šestica je slična kao petica, možda nijansu tamnija, ali je isti žućkasti podton, tako da meni su ovi korektori neprevaziđeni. Uz ovaj puder sam dobila i rumenilo koje nisam ni otvorila niti probala. Ovo ću vjerovatno ostaviti da neki giveaway zato što mi ne treba, imam ih previše otvorenih. Ovo je kremasto rumenilo, nijansi 30, koji coral. Deluje mi lijepo, ali kažem, nisam ga otvorila. Idemo dalje. Imam jedan highlighter od Douglasa, odnosno ova njihova kolekcija, u nijansi Bright Champagne, broj 1. Pakovanje je jako lepo, ova gravura mi se jako sviđa. Highlighter je odličan, ali ono što mi smeta jeste što se sa četkicom ne prenosi toliko pigmentacija koliko prstima. Vidite koliko je sada jak.
Mislim, kada se četkicom nanosi, nekako kada se kruni, uopšte mi ne prenese taj sjaj koji imam kada ga prstom uzmem, tako da ja uglavnom prstima i utapkam u lice. Htjela sam da uzmem od Benefita Cookie Highlighter, međutim ovaj je jako sličan, a dosta jeftiniji, tako da eto, htjela sam da isprobam i super mi je za sada. Dalje imam jednu paletu koju sam greškom kupila tamniju. U pitanju je Becca Clue i Malika kolaboracija. Ovo je dakle Malikina paleta. Ja sam htjela od Clue, ona je zlatna, međutim nisam uopšte obratila pažnju kad sam uzela, iskreno, kad sam došla kući videla sam da sam uzela tamniju. Ali je totalno iskoristiva, dakle i ovu potpuno tamnu koju Malika koristi, koja ima taman ten, mogu ja da koristim na sebi. Tako da sam jako zadovoljna ovom paletom. U pitanju je dakle paleta za lice, gdje imate 4 nijanse, jedan highlighter, 2 rumenila i bronzer. Sve nijanse su jako pigmentovane, ali nisu prepigmentovane, dakle mogu da se nadograđuju, mogu da se šteluju. Ja bronzer ponekad koristim na sebi, ali baš mrvicu utapkam četkicu njega, zato što je baš pigmentovan. Rumenila su prelepa, sjajna. Highlighter je možda nijansu tamniji za mene, ali opet može da prođe, mogu da ga koristim. Pogotovo kada bih bila malo tamnija, kada bi naravno pocrnela, mogla bi da ga koristim bez problema. Ono što ja volim da koristim jeste ovaj bronzer kao prelaznu nijansu pregib oka, a ovaj dve mešam za kapak i to mi je super kombinacija za neku dnevnu šminku, što ću vam pokazati vjerovatno u sljedećem videu. Mislim da će to biti make-up routine, tako da ćete vidjeti opet ovu paletu, ali na delu. Zatim imam jedno pakovanje trepavica. U pitanju su Sophie's Choice Pop Art trepavice i to su ove koje ja imam danas na sebi. Jako se lako radi s njima. Ja sam samo ocekla malo na krajevima, pošto su mi predugačke. Jako se lako lepe, ne odlepljuju mi se na ćoškovima, mogu da ih koristim više puta na sebi, dakle jedan par koristim baš puno. Tako da mislim da se ove trepavice stvarno isplate. Često su vam i na sniženju, tako da eto, možete da pogledate na njihovom Instagram profilu. Ne znam da li imaju sajt, uglavnom preko Instagrama znam da može da se poruči. I posljednja stvar jeste Fenty Beauty Liquid Diamond Balm. Rolling Dice se zove nijansa. Ovo je dakle onaj mali slatki roller koji, ćete vidjeti kako izgleda. Evo ga, samo da ga fokusiramo. Evo ga. Dakle, ovakav je, onda se promućka. I nastaje magija. Jako je lijep, ali ima krupne glitere u sebi. Evo, tamo možete da vidite ovu Incredible senku. Ima krupne glitere u sebi, tako da meni nije za lice. Evo ga. Prelep je. Onako hladna, srebrnkasta nijansa. Za tijelo bi bio savršen. I ono što sam ja radila jeste da ono što uspijem da ugrabim sa ruke, samo utapkam preko svog highlightera već, ali ga ne koristim samostalno kao highlighter na licu jer mi je previše šikića. Stvarno lijepo izgleda. Mislim da bi na dekolteo bio super za ovako neke igrarije, ali kao samostalni highlighter za mene nije. I to bi bilo sve što se tiče mojih nekih novih proizvoda koje sam eto htjela da vam malo pretrčim, da vam pokažem šta mi se sviđa, šta malo manje. Ima i toga. Tako da, nadam se da vam je bio zanimljiv ovaj video, neće trajati dugo sigurno. Sljedeći video će vjerojatno biti My Makeup Routine ili Get Ready With Me, neka svakodnevna šminka. A naravno, ukoliko imate još neki predlog za video, vi mi pišite ispod ovog videa u komentarima. Pa se vidimo uskoro. Ćao!